dom, krug. Je napravljena 1988. godine i u toj pesmi se govori o životnom putu koji svako mora da prođe da bi zaokružio svoj životni krug, znači da bi ispunio svoju misiju na ovom svetu i da bi prošao kroz sve teškoće i sve lepote života. Ali svaki život je za sebe originalan i neponovljiv i o tome se govori bez. Ovaj krug sam smislio, ovaj krug sam stvorio, ovaj krug sam razvio, vetar razuo. Vetar mislim, vetar zna sve što znamo ti i ja. On me voli, on me nosi, on me razvija. Zašto volim Letećni orgazam? Zbog toga što smo počeli zajedno 1980. godine i ranije se znamo, a je evidentno da su oni jedna od najeficijenijih grupa koja je postala ovde, kažem, Party Breakers. Znači, trenutno imamo grupe koje imitiraju njih i imamo grupe koje pokušavaju nešto drugačije da rade, mislim, od ovih mlađih. Ali vrlo malo ima ovih koji su baš originalni. Stvari čak ja ne znam nikako baš originalno. Da je mrka kapa, što se kaže. Ali dosta je utičalo to što se tržište smanjilo. Znaš, ne može da se ode u Bosnu, ne može da se ode u Zagreb, ne može da se ode u Sloveniju. Znači, komunikacija među ljudima je presečena, tako da to ima odraza. Znači, postali smo provincije, ostali smo zatvoreni.